finale emisije Bez cenzure. Imamo toliko vremena da čujemo završne reče naših gostiju. Gospodine Gajiću, izvolite. Pa, ako mislite na završnu reč u vezi sa aferom Krušik, ja se nadam da nikad neću ni davati na sudu. A što se tiče ove teme koju smo imali danas u ovoj vašoj odličnoj emisiji, mogu da vam kažem ono što ja očekujem, a to je da će ova afera se vratiti kao bumerang režimu Aleksandra Vučića i Srpskoj naprednoj stranci. To je sasvim sigurno. Dokazi protiv Aleksandra Obradovića ne postoje, a dokazi protiv organizovane kriminalne grupe, na čijem je čelu vrh sadašnje vlasti, postoje. Oni su neupitni i oni će jednog dana izazvati posledice po učesnike celog ovog slučaja, cele ove afere. Radi se o krivičnim delima za koje je potrebno mnogo vremena prođe da zastare. Tako da mislim da građani koji su zainteresovani da pravi i istiniti ishod dobije afera Krušik, da budu spokojni, sigurno ćemo to jednog dana isterati do kraja.